Šahovski savez Srbije nedavno je održao konferenciju na kojoj se između ostalog pričalo i o uvođenju šaha kao predmeta u osnovnim školama. Šah je u mnogim zemljama odavno prepoznat kao vrlo koristan za najmlađe. Podstiče razvoj socijalnih veština, memorije, strategije, koncentracije, empatije, strpljenja, pa i pored tih činjenica u Srbiji je ideja o šahu kao predmetu retko gde zaživela. Šta sugrađani kažu na ovu inicijativu? Kako da ne, to je vezano sa umom, sa razumom i tako da bi bilo dobro. Pa iskreno ne, nema puno dece koja voli šah, tako da koliko ja znam. U osnovno je dosta bilo kad sam ja išla, ali ovako, inače mislim ne sad. Zato što je to matematika, da kažem, cijelo razmišljanje i tako dalje, kombinacija hiljadu puta, tako da evo to je razlog, drugi ja ne vidim razlog. U većini škola, čak ima ne znam gde, napolju imaju taj šah predmet kao u školama da bude šah. 2006. godine je šah uveden u obrazovni sistem Republike Srbije uz pomoć iskustava iz drugih država poput Rusije, Španije, Uzbekistana. Naš je interes, zakon trenutno omogućava kao slobodno nastavnu aktivnost od 5. do 8. razreda, ali mi smatramo da šah mora da dođe u kontakt sa decom mnogo ranije, od 1. do 4. pa čak i sa predškolskom decom. Zato imamo najbolji primer Novobeogradske vrtiće i predškolsku ustanovu 11. april, gde već 15 godina postoji šahovska olimpijada predškolaca. Cilj je da se omasovi šahovska organizacija i da deca kroz šah nauče razne veštine koje će im pomoći u daljem životu. Naš cilj je za početak da ti kadrovi, kako bi to ušlo u preškolsku, da budu učiteljice koje su najbliže deci. Imamo iskustva iz Rusije i Turske i svakako ćemo gledati na osnovu toga da prilagodimo taj program našim uslovima kako bi to bilo što više funkcionalno i ovde primenjivo. Više nego ikada se pokazuje koliko je šah potreban u obrazovanju i u pozitivnom uticaju na mlade. Bićemo jako nezadovoljni ukoliko bi mi naš mandat završili, a da ne sprovedemo ovu akciju vraćanja šaha kao predmeta u škole. Imamo više ili niz država u svetu gde šah ima više nego ozbiljan tretman. Mi tradiciju imamo, ne može se reći da ima mnogo država u svetu koja ima jaču tradiciju nego što ima Srbija. Istraživanja su pokazala da su kod dece koje igraju šah kognitivne sposobnosti za 75% razvijenije nego kod one koja ne igraju. Mnogo je razloga da podržimo ovu ideju.